U utorak je u silosu mlinsko-pekarske industrije Pobeda počeo otkup ovogodišnjeg roda pšenice, rekao nam je Željko Matejić, rukovodilac u silosu. Tako je, otkup ove godine je počeo 18. juna, to je 20 dana pre nego prethodne godine. Što se tiče kvaliteta, bolje je nego prošle godine. Hektolitar ide i do 80%. Primese su negde oko 2% vlaga, 11-12, znači kvalitet je kao u Vojvodini. Recite mi, do sada su poljoprivredni proizvođači doterali pšenicu uglavnom na čuvanje? Tako je, uglavnom sve ide na čuvanje. Papirologija koja je potrebna je ista kao i prethodne godine, to je potvrda o aktivnom statusu, fotokopija tekućeg računa i fotokopija lične karte. Kakav je postupak? Prvo vidimo ovde da se uzima uzorak pšenice. Uzima se uzorak, gledaju se prvo organoleptičke osobine pšenice koja je došla na prijem. Ako pšenica odgovara, ide na dalju analizu gde se radi hektolitar, prime se i vlaga. Ukoliko zadovoljava kriterijume, odlazi na prijem u silos, ukoliko ne, ona se vraća. Mi smo zabeležili prošlog utorka da je počela u Kopljarima, Stojniku i Krčevcu žetva. Da li su i ostala sela počela žetva? Pa jeste, uglavnom u nekoliko sela žetva ili na kraju ili se bliži kraju, kao što su Lipovac i Brezovac. Stojnik je kao i svake godine prvi i on u toku cele žetve ljudi iz Stojnika će dovoziti pšenicu. Znači, Stojnik je ono, žetva u Stojniku traje tokom celog otkupa. Banja je nažalost pogođena dosta gradom. Tako da još uvek videćemo, mislim da su oni pri kraju. Što Da li se... će to uticati nešto na kvalitet pšenice grada? Grad naravno uticaće i na kvalitet i na količinu po hektaru. Šta kažu? Vi razgovarate ovde dosta sa poljoprivrednim proizvođačima. Kakvi su prinosi? Prinosi su dobri, ali je dosta manje, kreću se tako oko 5, 6, 6,5 tona po hektaru, ali je dosta manje zasejane pšenice nego prethodnih godina. Dosta ljudi je sejalo, dosta ima posejano ovsa, ječma, ali najviše svega je kukuruza. Ima li nekih primesa i nekog korova u Ne. ovogodišnjem rodu? Ne, ove godine je pšenica idealna. Ovo što je došlo na prijem je baš odličan kvalitet. Šta li to znači da ćemo imati dobar i kvalitetan hleb? Nadam se da da. Dragan Ćirović iz Vrbice je danas doterao pšenicu na čuvanje, kako kaže. Recite mi šta kažu, vidimo da ste vadili uzorke i šta kažu za vašu pšenicu? Što se tiče kvaliteta, kvalitet je dosta dobar, dobar je hektolitar, mala je vlažnost, tako da je ove godine dobro, s tim što je grad učinio svoje 21. tako da je smanjen prinos barem od 35 do 40%. To je samo u vašoj parceli, na vašoj ili i Ne, drugim? pa taj potez gde je zakačio grad u to vreme. Koliki je prinos sada vama bio na hektar? Pa po ovome sada 3,5 tone, pošto je površina tačno hektar, tako da Koliko ste se vi nadali? pa bar jedno 40% još gore, sigurno najmanje, možda i više bi trebalo da bude prinos. Da li je pšenica čista, nema primesa? Samo 2%, tako da je idealno urađeno sve što se tiče agrotehnike, tako da je dobro kvaliteta, što sam rekao malo pre, dobro hektolitra, tako da sve je što se toga tiče dobro. Da li ste doterali na čuvanje pšenicu? Za sada na čuvanje. Čekate još uvek cenu? Naravno, pošto se još uvek ne zna. Dobro, da li ćete nešto uzeti za uzvrat brašno ili Da, nešto? naravno, naravno. Đubrivo i to, Ne, samo samo što se brašno. tiče toga, robne razmene je pitanje u brašno. To je malta ne svake godine. Kakvi su kod vas komšije, rođaci, šta kažu, kakav je prinos njima? Prvo kod mene malo njih radi, što je najbitnije, a oni ljudi koji su radili bili bi zadovoljni da nije grad odradio svoje. Kombajneri, da li su ove godine nešto poskupeli ili vi Ista imate van? je, ne, plaćam uslužno vršaj, a inače što se tiče cene, cena je ista kao i prošle godine usluge kombajniranja.
koliko? Ove godine ide od 15 do 18 hiljada cena kombajniranja. Da li kombajneri uzimaju recimo u zamenu pšenicu ili ne? Ne, ne. Samo, ne. Znači samo keš.